Naše gošće su Aleksandra i Jelena Bokić, u čijim proizvodima bi, kao što sam na početku rekla, i sama Kleopatra uživala. Devojke, dobrodošle u naše dobro. Valjda vas našle. Da li je deda Đoka ponosan, da li vas gleda i da li kaže hvala Bogu, ovo je ostala jedna domaćinska kuća? Ja mislim da da. Dali smo sve od sebe i nekako smo se saživeli sa tim kroz godine, tako da ja mislim da je izuzetno ponosan, nadam se. A da objasnimo gledaocima zašto spominjemo deda Đoku, svega od njega je krenulo. Tačno tako. Da kažem, poljoprivredno gazdinstvo Bokić ima tradiciju dugu preko 30 godine, koliko se samo naš otac bavi time. A da kažem da je od dede Đoke nasledio nekih 10 košnica, a taj broj negde danas dostigao do 210. Koji nam daruje izuzetno bogatu paletu proizvoda, obzirom da smo mi nomadski pčelari, dakle selimo košnice s paše na pašu, te imamo nekih 6 vrsta sirovog meda, samo da kažem čistog meda, plus svih proizvoda koje možemo naći iz košnice, tu su perga, propolis, polen, mleč i mnogi drugi. Ono na što smo posebno ponosni jeste da smo mi tokom te duge tradicije uspeli da stvorimo brend pod nazivom Honey Be Good, odnosno to nije samo brend, to predstavlja čitav jedan koncept koji predstavlja neki spoj tradicije u jednu ruku i savremenog načina života. Na taj način, šta u stvari podrazumava taj koncept? Podrazumava negde, da kažem, ispacivanje konzumnog šećera iz svakodnevne upotrebe, a daje akcenat na pravilnom načinu i konzumiranju meda, apsolutno neprerađenog, neprocesuiranog i sirovog meda. Na taj način mi smo se potrudili da se nekako... Ja vas uopšte ne prekidam jer mi je zadovoljstvo da vas slušam. Znači, samo nastavite. Ne, da, ja sam se možda malo zanela, da. Ali nekako želim dosta toga da kažem. Da. Obzirom da mnogo smo se trudili da se nekako, da ispratimo savremen način života. Šta to da sagledamo danas negde u nekom sveopštem zagađenju, brzom životnom tempu, nekim lošim životnim navikama i tako dalje, da kažem kako smo proizveli sirovi med, tako napravimo posebne mešavine naše, sirovog meda i posebnih organskih materije, da kažem, koje deluju na određene organske sisteme. Dobro, dobro. Da li je, sad malo da uključimo i sestru, pretpostavljam da je od nje krenulo bolje sprečiti nego lečiti. Tako je. Tako je. Ono čime se mi vodimo kako u porodici, tako u našem gazdinstvu, a što pokušavamo da prenesemo na naše mušterije i na ljubitelje meda pre svega, jeste važnost prevencije. Nažalost, savremeni način života, stres... Kao što je sestra ispomenula i svi smo uključeni. Da, apsolutno. Znači, stres, brzina, često sami sebe zanemarimo u toj trci za novcem, za uspehom i tako dalje. I nismo ni svesni šta nam priroda da. Apsolutno, apsolutno. Često nemamo vremena da sebi stvorimo neke rituale koji su esencijalni, znači za, kako da kažem, kako za zdravlje, tako i za blagostanje. Radije ćemo kod frizera nego da ostavimo, ali tako? Tako je, tako je. Više volimo da onako zagradimo to spolje nego iznutra. I shodno tome, da kažem, pojavili su se neke, mi to zovemo bolesti savremenog društva. Formiranjem naših mešavina na bazi sirovog meda i organskih sastojaka, mi smo pokušali da delujemo ciljano upravo na te savremene bolesti, ali isto tako i da našem čoveku omogućimo da on te mešavine konzumira vrlo komforno s jedne strane, a s druge strane da su one vrlo ukusne i vrlo prijemčive, onako ne psu. S tim u vezi napravili smo, da kažem, naša prva mešavina jeste zdravlje. Zdravlje je, da kažem, nešto što je apsolutno obiluje proizvodima iz košnice. Znači, u pitanju je sirovi livatski med, polen, propolis i matična mleč. I mi garantujemo da vas dve kašike zdravlja dnevno apsolutno čuvaju od bolesti. Kako tokom zimskog perioda, naročito sada tokom i ove korone i tako dalje. Ciljili smo pored toga bolesti tog sedelačkog načina života, kao što su artritisi, artroze razne, bolovi u kičmi i tako dalje, te imamo našu mešavinu sa organskim džumbirom, naš ginger girl, čuveni. On je izuzetno prijatnog ukusa i onako teglice zgodno. A svi znamo koliko je džumbir lekovite, je li tako? Apsolutno je lekovite. Ono što smo se mi potrudili jeste da apsolutno standardizujemo i količinu lekovite substance. Znači, to nije nešto što je onako, da kažem, odokativno, vi sad uzimate nešto, već apsolutno kad uz
uzmete kašičicu našeg meda, odnosno medne mešavine, konkretno ginger gruel, vi znate tačno šta ste u sebe unijeli i da ste vi zadovoljili svoje dnevne potrebe za određenim lekovitima. To je recimo, kako se zove proizvod koji u sebi ima kakao? Organski kakao. Aha. Vrlo jednostavno. Jednostavno se zove, tako je. Tako je. Ovo je, da kažem, naš trenutno najprodavaniji proizvod. Organski kakao se sastoji, znači, od sirovog meda, od uljene repice, divljeg voća i organskog sirovog kakao. Ovaj proizvod ima 40 puta više antioksidana od borovnica, fenomenalno podiže nivo endorfina, znači, deluje na taj moment depresije, anksioznosti. Apsolutno sve. Može da izmami osmeh, to hoćete da mi kažete, da? Apsolutno, da, i mnogima. Ali, s druge strane, ono gde ga najviše preporučujemo jeste kod osoba koje boluju od anemije. Inače, sirovi kakao je najbolji prirodni biljni izvor gvožđa. A mislimo da je nepravedno zapostavljen? Apsolutno da. Verovatno zbog svog ukusa, zbog široke primjene i u nekim drugim proizvodima. Kako ne, kako ne. Tu je i radovanje. Radovanje, dobro. Je li to malo više za muškarce? To je, da kažem, apsolutno proizvod za muškarce. Iako je onako simpatičnog ukusa, pa vole i žene da ga kradu, ali generalno to je nešto što mi savjetujemo našim muškarcima. U sebi ima zlatnu maku, ženšen, babin zub. Meni je interesantno bilo ovaj... Malo sam istraživala apropo babinog zuba i recimo videla da je u Bugarskoj su bila neka silna ispitivanja i došli do zaključka da koje sve lekovitosti u sebi ime. Znači, radovanje za muškarce, ali je to obostrano radovanje. Obostrano to, tako ćemo reći. Ja sad ne znam da li sam gledalcima objasnili, vi ste doktorka, vi ste ekonomista i ovo je jedan interesantan spoj. I tu je tata, med, pčele, proizvodi i tako vi lepo funkcionišete. Koliko sam čula, vi ste od skora i prestali da radite tamo gde ste radili, posvetili se potpuno ovom poslu. Jeste. Pa nekako to je bio logičan, mislim logičan sled zapravo, kad sam završila ekonomiju, bio logičan sled da se bavim, da kažem, svojom delatnošću. Međutim, onda sam nekako videla da ne vidim tu sebe. A ovo je nešto, da kažem, neka tradicija sa kojom sam se saživala. Znate kako to je kada odrastete u takvom okruženju? Ne sumnjam, da. Da, svakodnevnica, tako da, eto, mnogo sam srećna zbog toga. Kako ste vi uopšte i negu kože spojile i provukle sa ovim proizvodima? Sve je počelo od našeg melema. Mi smo generalno na pčelinjaku i uradujemo u domaćinstvu. Koristili smo, malo smo eksperimentisali sa pčelinjim voskom i sa propolisom, koji je izuzetno imao jako dobro lokalno dejstvo, znači na kožu, na infekcije kože i tako dalje. I napravili smo naš melem. Kada se pokazalo da je on odličan, znači za negu ruku, suve i oštećene kože, opekotine i tako dalje, mi smo ga davali našim prijateljima i oni su jednostavno nas, da kažem, ohrabrili da se upustimo u proizvodnju kozmetike. To je nešto što je moj hobi onako dugo godina i moja ljubav. Da li vi to koristite? Ja to koristim. E, ovako izgleda neko ko koristi tu kozmetiku, ali ćemo tako reći. Posto ne prospavane noći, moram da kažem. Ali, šalu na stranu, znači sve je krenulo od tog melema, nastavilo se sa hranjivim buterom za lice i telo. Naša kozmetika generalno se temelji na matičnom leću kao izuzetno luksuznom, prestižnom anti-age proizvodu koji hrani i hidrira kožu, možda nepravedno zapostavljenom u današnjoj savremenoj kozmetici, obzirom da se teško izoluje i onako nije ga baš jednostavno uklopiti u kozmetiku, ali mi smo posle... Pa evo već peta godina, da kažem, posle pet godina smo napravili liniju koja je apsolutno stabilna, učinkovita, prodire znači u duboke slojeve kože i ponosi smo na našu anti-age liniju i na, da kažem, tu celokupnu liniju za negu i sigurno da ćemo se u tom pravcu i nastaviti. Znači, kašičica ovako, kašičica ili manje, verovatno, manje na litru. To je ono što sam rekla, mi smo, da kažem, pod tim konceptom napravili negu kako iznutra, tako i spolja, da kažem, kako bi zaokružili jedan zdrav koncept života. Ovo je idealno za završetak našeg razgovora, da vi meni budete žive i zdrave, što kažu bake, još 100 godina. A samo pošto sam pomenula da ste u medicini, pretpostavljam da znate koliko je rotkva lekovita za zdravlje. Da, vrlo. Zato ćemo za one gledalce koji nisu upoznati, evo sad će biti prilike da saznaju zašto je rotkva čistač tela. Hvala još jednom. Hvala vam.